prepoznatljiv poetski diskurs koji je izgradio tokom cele protekle decenije. A u izložbenom prostoru Galerije 77 u Niškoj tvrđavi otvorena je izložba vajara Đorđa Aralice. Skulpture su nastale u poslednjih 10 godina, a izrađene su od karika lanaca koje predstavljaju DNK, kako je izložba i naslovljena. Na otvaranju je sa umetnikom razgovarala Biljana Mijalković. Gospodine Aralica, izložbu ste naslovili DNK. Šta zapravo ona kazuje, šta otkriva? DNK je, recimo, osnovni element svih živih bića. Osnovni modul ovih mojih skulptura je alka od lanca. Znate, umetnici se vrlo često izražavaju na jedan metaforičan način. Koriste simbole i služe se raznim asocijacijama. Ta neka simbolika DNK i alka od lanca, recimo, možemo da kažemo da su u nekoj relaciji. Kada i kako nastaju vaša dela? Ja obično kad pravim neku izložbu, najpre smislim temu, čime ću da se bavim. I uglavnom je to nešto, pa recimo, aktuelno ili prepoznatljivo, nešto što me zanima. I onda nađem formu odgovarajuću za to. Znači, smislim koje skulpture, odnosno koji predmeti bi mogli najbolje da objasne tu moju zamisao. Svaka moja izložba ima neki naziv. Onda počinjem da kažem da dizajniram predmete, da ih zamišljam, da skiciram. Znate, ja nikada ne ulazim u proces izrade skulpture tako što nešto tragam za tim ili uzem recimo te lance pa ih varim pa skidam, dodajem ovo ono. Ne, to se radi tokom studija. Ja unapred znam kako nešto treba da izgleda, unapred znam dimenzije kako treba da izgleda, znam broj, odnosno dužinu tog lanca koji mi je potreban i znam na koje delove ih sečem, znam tačno koja zakrivljenost, recimo, te neke linije treba da bude i onda spajam te alke i dobijam neke linije koje kasnije spajam u određenu formu i dobijam skulpturu koju sam zamislio. To je težak posao? Pa jako težak i dugotrajan posao. Da li se isplati biti umetnik ovde i danas? Za onoga ko voli umetnost i ko stvarno veruje u svoj posao, isplati se. Finansijski to nije isplativo, ali to nije moj problem. Zamislite da nema umetnika u ovoj zemlji. Mnoge istorijske epohe se ne pamte po ratovima samo, ne pamte se po, ne znam, ni ja, raznim tako prolaznim stvarima, nego se pamte po tim umetničkim delima i po tim nekim zaokretima umetnosti, umetničkim pravcima. Po tome jedna epoha postaje poznata. Ne pamti se čak ni ko je bio, ne znam, nija, imperator, kralj, senator, guverner, kako već glupa zanimanja postoje u politici, nego se pamti po umetničkim delima. Mi, nažalost, nismo još na tom nivou, rekla bih. Ja se slažem potpuno sa vama. Nešto treba uraditi. Mislim, moramo svi da razmišljamo o tome. Naši, kako da kažem, vlastela politička nije shvatila da može na jedan drugi način da stvara kult svog značaja i važnosti ako poštuje umetnike i ako je omogućava da se izražavaju na način na koji oni to znaju da rade i na koji treba da rade. Hvala vam puno što ste govorili za Radio Beograd. Ja vam želim uspešnu izložbu u Nišu. Hvala vama.